i led se prospe pred žetvu, al led je led, a red je red. I prekardašilo, imao sam bagremovu šumu tamo dole prema drugu, pa sam čekao. Red je red, polako komšije, ne može samo da se uđe, da se ruši tuđe. Lepo sam im rekao, ne lomite mi bagrenje, bez njih će me vetrovi oduvati. Pustite ih, moraju mi čuvati jednu tajnu zlatnu